Далась ему бацанне. А и треба кожна сюда. И удавда се гадя, кой зубье дешок бомбоне. И до 10 бацамо. Subscribe, лайки, я ему дала кош. Свакако. Subscribe, лайк. Ljudi, ako ga sad umašim i onda ga opet umašim, ako ga kameman da, ja sam govede. Ljudi, ja sam kameman, nego on misli na drugog kamerana na zamenu što imamo. Možemo da... To! Ako ga kameman umaši 10 puta, jedeš ovog bombonu. I izvinite zato što je mali nered, ali sad sledi ovo. Hajde. Pada mi. A već se vidi suze. E sad je već ok. Kakva je bilo bombona? Sad je već super, ali malo pre nije bilo super. Dobro. Aj, čao. E, neće.